Ćao svima, nalazimo se ispred Mikser House-a, gde se večeras održava jedna niza od legendarnih žurki Kamel porodice. Rediscover žurka prvi put ove godine, prvi put u black and white izdanju. Nova dva brenda, odnosno novi članovi porodice Kamel, to su black and white. Uživajte, večera će biti divan provod ovde kod nas. Svaki konzumanti ovih cigareta mogu dobiti šešire u crnoj i beloj varijanti. Prvi put na ovom mestu, kao I svaki put, novo mesto, nova pravila, novi ljudi, novi koncept. A večeras, uz moj DJ set, pridružit će nam se ljudi iz grupe Jam Innovation sa Bojanom Stamenov iz emisije Ja imam talenat. Mi smo došli da ulepšamo ovaj događaj vezan za Kamel večeras. Tu ćemo napraviti mali eksperiment, kao što u DJ setu, odnosno DJ nastupima, imamo back to back sa dva DJ-a, tako ćemo malo probati da vidimo kako to zvuči DJ set sa raznim instrumentima. Zapravo to je nešto novo I za nas, malo smo probali, vidjet ćemo kako će to izgleda večeras, nama je interesantno, nadam se će biti I DJ. Da biće veselo, ljudi, biće veselo. Svaka Rediscover žurka je bila posebna priča za sebe koja se nakon toga prepričavala. Ćao!